ovde su radovi krenuli pre otprilike 6 meseci, takav je ugovoreni rok za ovu prvu fazu. Doduše, bilo je tu naravno i zimskih ovih dana kada se nije moglo raditi, ali eto, u nekom, da kažem, planiranom roku se ovi radovi završavaju. Kao što je zamenik rekao, ovde danas, sutra, najvjerojatno u ponedeljak će biti asfalterski radovi, s obzirom da je površina velika. Ugrađuje se asfaltna masa BNS 22 u dubini od 8 cm, to je prvi sloj asfalta, a u drugoj fazi, pored dodatnih 5000 kvadrata o kojima je rečeno, radit će se i drugi sloj asfalta na ovih 6500, tako da je jedna velika investicija u pitanju. Odrađeni su svi zemljani radovi, postavljen je novi tampon, nekih 600 metara ivičnjaka, 600 kvadrata behatona, 2 kontejnera za buduće potrebe čuvarske službe i autoškola, ograda u dužinu oko 350 metara i eto, došli smo do samog asfaltiranja. Izvođači radova su firme, konzorcijum firme Kubik Trans, MDS Sistem i ABM Putogradnje iz Mravora. Ove prve dve firme su birotske i kao što sam rekao, očekujemo da tamo do ponedeljka radovi budu završeni. Ovo sa treski radovi.